za me. I pozdrav svima ljudi, dobrodošli na klip. Ljudi, danas ćemo igrati Minecraft. Kao što vidite, danas smo na jednom PvP serveru, kao što već znate, to je GulletCraft, pišem sa strane IP. Tako da, znači ljudi, hajdemo u game. Inače, nemam baš neke teme danas da vam pričam, to je sve nešto na brzaka ću snimiti ovaj klip. Tako da, znači ja uvijek prvo geplujem, tako da ne bi dobio neki, da bi mogao da se snađem u daljim situacijama, tako da The Creeper 02, ovaj je mlađi od mene za godinu dana. Sad ćemo, što volim tako, odošljemo u dve lave, tako da, ok, meni se nije postavila lava. Ok, ja ću morati da geplujem. Malo ćemo mi da ga spamamo, pošto je i on mene dosta spamovao. Ok, nice. Dobar combo sad. Ok, on ima više srca od mene, ali ja ću da geplujem ovdje. Čekam taj neki combo da dobijem, pa da je gepam i onda je moj. Tako da, oh fuck, ja sam u vodi. What the fuck, gdje ćeš preko mene, crni creeperu jedan. Inače, pišite u komentarima da li da počne preživljavanje pola srca, what the fuck. Da li da počne neko preživljavanje sa najnovijom verzijom. Pošto ne znam stvarno šta da radim, snimaju bih neko preživljavanje, ali ne znam da li ćete to vi podržati. Ja ću snimati, mislim, svakako jednu epizodu, pa ću vidjeti da li to ide ili ne, pa ću, ako tražite još, onda ću da nastavim. Ok, bar sam uzeo lavu da ne spama toliko. Inače, ja sam navikao ovako da malo tryhardujem, pošto nije zanimljivo ako ne tryhardujete. Ok, ostala mi dva gepla, sad jedan, to znači da sam rip. Oh fuck, uzeo taj fishing rod combo. Ja sam se zajebao što nisam ja uzeo također fishing rod. Ljudi, one geplove izgleda nema geplove više. Inače, to znači da je moj. Nice. Dva srca imam. I ja sam ga pobedio. U trenutku nisam znao šta se desilo, tako da GG, evo napisat ćemo GG. Tako da, inače danas ne znam da li da igram ranked mečeve, pošto ne znam, nisam siguran, možda bih izgubio nekoliko trofeja, ali ne znam ni da li igra neko ovdje. Ne znam da sad ima nekih boljih igrača, tako da, what the fuck, koji lik ne dobija nikakve hitove. Ok, sad je dobio baš dosta hitova. Ok, nice. Ok, ugasio sam u lavu. Uzet ću ja sad ovdje lavu. Moj si. Mogu ja ovdje dobiti. I tekako. On sad nema vodu. Nice, ljudi, ja mislim sam da je ovo nešto najbolje što sam odradio do sad. OMG. Dobro, pretpostavio lik da ćemo postaviti lavu. Koji ja sam te, to te čekam. Tu te čekam. What the fuck, odakle mi tolika voda? Ja sam mislim da nema vodu, ali kako sam vidio, znači GG iza ovog lika.
on meni nije napisao ničeg na njemu, tako da pišite mi u komentarima kakve vi imate pingove na... Da, pišite u komentarima to Minecraft preživljavanje, što sam rekao sa najnovijom verzijom, i za da li je dobar ovaj ping što imam, kao što vidite gore. Ok, kao što vidite gore imam na tabu, meni je ping 71, mada sad ne znam gdje sam, sad mi je 64, znači da li je ping 64 dobar, ja mislim da je ono ok ping, ali ono može i bolje, pošto stvarno ne razumijem se u to, tako da, inače internet mi je brz oko 1 megabit u sekundi, i ovaj lik je dobio rekt, tako da vidimo da li neko igra ranked. Ajde, napisat ću ranked. Možda neko uđe pa igra malo ranked, tako da nema veze da izgubim. Ok, imam bolji ping od ovog lika što ima 125 ping. Gapat ću prvo, sad je vrijeme za tryhard, odnosno ako ne koristi neki cheat. Znao sam će da postaje lavu, to je to. Ok, lik je ok igrač, koliko vidim, mada još nisam baš imao neki dobar napad. Ja, opet. Velik ima da spadna sa lavom, nažalost. I još spama bovom, znači ne mogu da verujem. Gledaj. Ma ne mogu ja da igram ranke, ovo je skroz retardirano, lik spama bovom i lavom. Nevjerovatno ljudi. Tako da, znači ljudi, nema veze što sam izgubio. Tako da... Alo, ne skidam u ništa. Ne znam da sam malo prije s ovim igrao ranked, ne sjećam se. OMG dobio dobro kombo. Sad gapao sam još jedan put, za svaki slučaj. Idemo da vidimo. Inače vratio sam se YouTube-u i sad ću vjerojatno redovnije da snimam, pošto nemam ništa drugo da radim u životu nego da bavim na kompjuteru, tako da škola po škola, what the fuck, GG, nekako sam ga ubio kroz zid, vjerojatno sam imao wall hack, tako da to je to, znači ljudi, idemo da igramo još neki game. Ja mislim da ćemo da igrat ćemo još jedan game i to je to. Tako da... Inače za FPS, ne znam da li da snimam plus 60 FPS ili da stavim za 60 FPS-a, pošto nekako mi je lakše možda čak da igram u 60 FPS-a, pošto manje laguje nego... Naprimjer kad igram preko, ono ide do 200 FPS, ali imam više dropova, ono spusti se na 30 FPS-a odjednom, ali se posle opet vrati na 200. A ovako na 60 stalno je 60, skoro stalno i onda nemam problema takvih. Znači, ljudi, to bi bilo to za ovaj klip. Ako vam se svidio, obavezno ga lajkujte, šerujte i komentarišite. Ćao!